Dobro jutro, dragi moji ljudi. Evo danas da vas provedem malo da se opustimo na miru, nedelja, ujutru. Da vidite moj omiljeni park kako izgleda kad je jesen. Evo pa, uživajte zajedno sa mnom u ovim divnim bojama, u cveću, u crkutu ptičica i u svemu. Vodim vas kroz park.